da je kao, e, to ima vez 2021. Jer, jer su išli Elon Musk iz Republike Srpske i ova ekipa, ne znam, jeste gledali dokumentaca Netflixu? Plemena koje menja prezimena. Jeste gledali na Netflixu ovaj, šalje ljude, ove civile u svemir. Mislim, sam ne baš dobro civile, pa Elon Musk je poslao sad imati dokumentarce na Netflixu kao reality show i odabrali su 4 ljudi, bili su u svemiru. Koliko ostaje gore? Pa bili su već, to je problem. Ne, ali koliko su ostali? Pa sad pite Boga, par dan, ono, dan, dva, tri, pet, šest, ne znam. To mi je, evo, to mi je paga želja, to ste već rekao u podcastu. To mi je želja. Meni završno, isto, da. Putovanje meni, pa i njemu, a vidi, i njemu je želja, ja znam da mu je. Želja mu je to. Slušaj, ja ću mu platit put u svemir da zajedno se uvjerimo da je zemlja okrugla. Evo ga, javno obećajem da ću gospodina Pinterića odvesti sa sobom u svemir da mu dokažem da je zemlja okrugla. Dobro. Jel može? Evo. Javno. Evo. Ja bih znao. Ja pristaješ. Pristaješ. Kada dođe cijena leta, recimo 100 do 200 tisuća eura, ti i ja idemo gore. Ako zadovoljimo zdravstvene pretrage i to, idemo gore ti i ja. Ako ne treba COVID potvrda. Da. Jer ja nemam. I možeš kupiti za 100 eura. To je najmanji problem. Zaki niko nije snimio, znaš. Od svih tih ljudi koji su bili u svemiru i onaj... Pa kako nije snimio dokumentarac o 15. kada Netflix ima? Jesi vidio fotografiju zemlje, a da je fotografija? Pustite do fotografije, nema snimka. Fotografije zemlje. Ne kako postoji. Nema? Ne postoji, nema. Kako to, nema? To su sve ove, znači... Lupino sliko. Ne, nemaš ono, znači fotografija, to mi je Duspora objašnjavao, dosta dobro objasnio. Znači on se bavio time, znači on kaže kao, gle, kad ti nešto snimaš, ti moraš imati autora fotografije. I da moraš imati? Autora fotografije i fotografije. Ovo nema nikad autora, to su sve uglavnom ili ove kompozitne fotografije, što znači, misli ti kad imaš zemlju, ono sve naš kontinent, oni to slikaju tu malo, ono to spoje i ono od toga naprave kuglu. Znači, čekaj, je to zemlja samo ravna ili je Jupiter ravan? Ne, gle, znači, sunce je ravno. Ajmo prvo ovako. Ja ću se boriti evo za prestanak diskriminacije da se zemlja zove zemlja, treba zvat more. More ima više nego zemlje, koji kurac. A ja kažem, nije življenje i reguliranje. Da, je more. A življenje... A da nije jebate. Slušaj, a življenje i umiranje? Da. Znači, ti ne živiš nego umireš. Svaki dan si bliži smrt. Smrć. Ja, vidiš, a. Znači, umiranje je. Zašto govorimo, mi živimo, mi umiramo. Polako do duše. Svaki dan je bolji nego jučer. Viš kućkova diskriminacija, jebate. Da. Zemlja i more, priroda i društvo. Da. To je to. Ej, aj sad daj stavi to. Geografija, pa. Stavi to. Geografija, pa jebate, ono, diskriminacija. Mislim da ima mjesto tu gore. Evo, tu gore, kod ovoga Buda. Kod Šive, šta je ovo? Šiva, šta je ovo? A nećete se vidjeti kod Buda. Pa nema veze, pa bitno je... Demi Lovato će se žaliti sigurno, zato što nije ovaj... Ja sam viši od tebe, kako bi to, geografija i šta je more, kako se kaže ovaj. Maris, nemam pojma. Marisografija, Demi Lovato će se žaliti, kući diskriminiramo ribe.